Ovog puta u okviru Dečije nedelje sarađujemo sa vrtićem Crvenkapom. Proteklih godina imamo saradnju sa celom predškolskom ustanovom, da li je to vežbanje u maloj sali K, da li je to vežbanje na otvorenom. Jako interesantno što se tiče uzrasta dece od 3 do 5 godina, 6 godina. Ovo je njima prilagodljivo vežbanje zato što je sve poligonskog karaktera. Opšte motorički razvoj, nemamo tu neke konkretne aktivnosti da nešto mora, sve na principu igre, sve na po principu zabave, da se oni kroz jedan vid zabave dobro razvijaju, da dobro razvijaju svoje telo u svakom pogledu, tako da velika je radost, puna jaka graja, dece pokazuje da im se to dopada, tako da je više ovakvih usmerenih aktivnosti za njih. Mi kod nas u klubu imamo razvijenu gimnastiku sa tim uzrastom, imamo jako pozitivne iskustva. Upravo od ovog uzrasta deca trebaju da imaju tu prilagodljivost ka fizičkoj aktivnosti i da im fizička kultura postane deo opšte kulture kroz život i da se osjećaju jako lepo kroz sport i fizičku kulturu.